Digitalizacija je, pored lakšeg upravljanja podacima, donela i nove opasnosti. Krađa digitalnih podataka, osim za građane, može biti pogubna za brojne kompanije i organizacije. O značaju i mogućnostima zaštite digitalnih podataka razgovaralo se na skupu u Kragujevcu. Predstavnici firme Sky Express iz Beograda, koja se bavi zaštitom informacionih sistema u kompanijama, govorili su o svojim iskustvima u ovoj oblasti i izazovima sa kojima se susreću u poslovanju. Zamislite situaciju jedne baze pravosudnih organa. Neko unese podatak da ste, na primjer, bili u zatvoru, a niste. Čemu se veruje? Vašem iskazu ili ono što stoji u bazi? Definitivno se veruje ono što stoji u bazi. Možete da tvrdite, da dokazujete kako god hoćete, verovati se na onom digitalnom podatku. To nosi sa sobom svoje izazove i jednostavno na svim nivoima, počevši od tog ličnog pa do onog konceptualnog nivoa, kada to država definiše, kada to privredni subjekti primenjuju, neophodno je da vodimo dužnu brigu i o našim podacima i o bezbednostnim aspektima čuvanja tih podataka. Kompanija Sky Express, regionalni lider u zaštiti digitalnih podataka, je zahvaljujući inicijativi Agencije za regionalni i ekonomski razvoj Šumadije i Ponoravlja i gospodinu Popoviću dobila priliku da učestvuje na konferenciji o zaštiti digitalnih podataka i usklađivanjima sa zakonskom regulativom u toj oblasti. Naše iskustvo u saradnju sa državnim institucijama i privredom garantuju adekvatno razumevanje problematike i uspešno rešavanje izazova koje moderno poslovanje postavlja pred javne i privatne kompanije. Konferenciji u Kragujevcu prisustvovali su predstavnici javnih preduzeća, ustanova, jedinica lokalne samouprave i drugih organizacija koje upravljaju ličnim podacima. Na skupu je bilo reči o zakonskim obavezama iz domena bezbednosti digitalnih podataka. Jednostavno, prosto smo povezani, svi mi. Mi svi pojedinci, preduzeća, ustanove, institucije, ta povezanost u velikoj meri olakšava život, jel tako? Ali s druge strane nosi se ovom i niz rizika i neophodno je prosto eliminisati ili do izvjesne mere neutralisati rizike kako bi poslovanje u ovom slučaju javnog sektora i javnih ustanova bilo što je efikasnije. Na ovaj način pokrenuta je inicijativa da se kompanije i ustanove u regionu upoznaju sa mogućnostima zaštite digitalnih podataka i podrži njihova primjena, poručeno je sa skupa u Kragujevcu.